Željko Joksimović bio je deo proslave obeležavanja 60 godina RTS. I potpuno nas je ostavio bez teksta kada je otkrio koliko dugo sarađuje sa javnim servisom. Juče sam, odnosno danas sam nešto razmišljao, kad sam ja prvi put pojavio na RTS-u, to je bilo 77. godine, tako da sam ja već 41. godinu na RTS-u. Kojim povodom tad? Tad sam svirao u emisiji Pokloni se i počni, koja je revitalizovana pre nekih 10 godina sa uglavnom svim, da kažem, u to vreme protagonistima koji su radili tu emisiju i baš mi je bilo drago da su taj snimak sačuvali. Tako da evo, RTS 60 godina, a ja sa RTS-om 41. Zanimljivo je i da je Joksimović objasnio zašto su reprize u stvari dobre. Naravno, zahvaljujući i najbolju stvari na televizijima, to su reprize, gde mi autori ipak imamo mogućnost da malo više zaradimo, tako da sve u svemu jako dobra jedna priča i drago mi je da sam deo svega toga. Početkom sledeće godine sprema se nešto veliko. Evo, reći vam, znači, radit ćemo film početkom sledeće godine. Producenci smo Bjelogrlić i ja. Tekst je radio Nikola Pejaković. To su stvari koje su važne da se kažu, ali o tom potom napravit ćemo svakako i konferencije.